Dalila ne može da dođe sebi, jeca i jauče na sav glas, ne može niko da je smiri. U toku žurke na velelepnom imanju u Šimanovcima, Dalila Dragojević nije mogla da se smiri, te je izašla u dvorište sa Dijom Kostić i nastavila da jeca. Menjala je poze, ali je sve vreme kukala na sav glas. Ajde, šta se ti nerviraš, on tamo igra, hoćeš opet nekoga da nosiš na kičmi 5 godina, rekla je Dija. Kad si ti slomljena, njemu puniš ego, rekao je Sale Lux. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.